살고 물 닦고 댄스미 Tako je čestiti vaš. E, to hoću da čujem od vas. Da ste mi zdravo, možete ići. Ti, Miloše, ostani. Hoću sa tobom da ručam. Za ovu dvojicu sam odluči. Meni njihove glave ne trebaju. Na moju dušu, čestiti baš. Neka bude kako si rekao. Na tvoju dušu, ali na moj obraz. Što će meni da se kitim glavama tvojih neprijatelja? Nemam ja svoje neprijatelje. Moj počine. Ko nije moj prijatelj, taj sigurno nije ni tvoj. Ti si svoju lask hteo, pa neka ti bude. Nemoj tražiti da ti ja budem pandurika Badakija. Ne mogu ja za te seći i daviti. Ti si im gospodar, davi svojom rukom. Miloše, tvoja sablja me seče. Vacino. Pa ja. Imaš li što za ručak? Ništa ovo, nego da vam zgotovim cicu. Šta gledaš? Taj crni nešto mi je poznat. Thank you.
Vas dvojica, što ne ustanete. Ti crni, tebi govorim. A nisi kolac proguto, pa ne možeš šiju da saviješ. Mani šalu, Anga. Pokazat ću ja tebi šalu, pa si sine. Bežite ga. Čekajte, ljudi. Čekajte. Oprosti, čestiti Aga. Šta je? Mi ne znamo ovdašnji adet. Mi smo trgovci iz Cesarije. Taki je pasaport i moga gospodara. A tako? A što ne kažeš da niste Raja, nego trgovci iz Cesarije? To je onda nešto drugo. Nego, bojrum za sofru, pa da ručam. Hvala ti, čestiti, Aga. Ponuđen ko počašće. Je li ti Kaurine? Što ne reče da ovi ljudi nisu Raja? Što bi ti na ume da mene ko napadne? Poginuo bih za te, gospodo. Pa da ja izdam, da se predam Turcima. Da ne učinim što je odlučeno. Ubio bih te, gospodo. Koji je kude, tako i treba. Gospoda. Ne znam, sanjam li, gospoda. Budi ti pred kućom na ovom. Znaš, gospodaru, ko sada vlada u Srbiji? Znam, Stojadine. Ali nije zeman da se sada oko vlasti jadnijem. Valja prvo Turke da izgonimo. Sa Miloša? S njim ili bez njega? Bez njega ne može. A bojim se neće moći ni sa njim. Koje kude, Stojadine, ti misliš da bi on šta protiv mene mogao činiti? Ja sam ga vojvodom učinio. Sve što ima od mene je dobio. Još smo i kumuli. Daj Bože da je i njemu nešto sveto. I koliko ga ja znam. Imam ja sad preča posla. Valja iz ovih stopa da odeš do moga kuma Vujice. Kaži mu da sam došao. Neka vidi gde bi bilo zgodno da se sastane. Duhovniče, da te pitam nešto, ali pravo da mi kažeš.
da onaj crni bane u Srbiju. Šta bi nam valjalo učiniti? Koji crni? Gospodar Đorđe? Ono... Da upadnemo, da zemlju zapali, na Turke da grune. Ne znam, gospodar. Ne znam, može li to biti? Može. Još kako da može. Na manet mi je kazano, pa ja tebi na manet kazujem. Crni skuplja četu, da se vam vrati. I meni je poruku slao da mu odgovorim. Crnu li belu, jesu li s njim ili s Turcima? Zar on misli da bi u Srbiji opet mogao biti gospodar? Taj ni na što drugo i ne misli nego na to. Nije ni čudo. 4 godine vuče muda po tuđini. A ovde je 9 godina vladao kao car. Mora biti da mu je teško. A on činiš voliko bio sedeti u svojoj zemlji. Ili časno poginuti, ili gutati vatru s narodom ko što sam ja gutao. Tebi, oče Melentije, žao crnog Đorđa. Mala mu vajdamića od moga žaljenja. Žalim ja nesrećnu sudbinu srpsku. Mislim, opet da se on i vratio. Šta da radim? Ovo te pitam kao sebe samo. On je nama glava bio. Ne smemo je seći. Šta reče pop? Ko o tome govori? Si li ti pop ili đavo oči, Melendi? Evo bujice. Gospodaru, što dođe baš sad u vatru. Kakvu vatru, Vujo? A da je po srcu. Niko ti se više ne bi obradovao nego ja. Ali ovako. A šta je? Ti mene pitaš što sam došao. Ko ne znaš, pa valja ja da ti kazujem. Ko me Amo zvao? Pisao da dođe. A istina je da sam ti pisao. Ne znaš u šta si upao. Turci prezaju od svačega. Spremni su na krv. Narod se koleba, a Miloš gori između dve vatre. Niko ne zna šta će sutra biti. Ko je kude, Vujice? Ti si se uplašio. Treba se prvo Milošu javiti. Od oko njega ima zlokojakih ljudi. Ko zna šta i njemu može lupiti u glavu. A ne bi valjalo kriti od Miloša da si došao. Može on to da dočuje sa druge strane i svašta da pomisli. Ko je kude, kume.
Može li se njemu verovati? Jer on će reći da nije došao da o mom zlu radi. Ne bi se on krio od mene. Jedna je glava, kume Vujice. Ja sam moju tebi poverio. Sam hteo verovati Milošu, upravo bih njemu otišao. Na tvom sam amanetu. A ti čini kako hoćeš. Vrhovnom voždu Georgiju Petroviću Čarnom za službu otečestvu Aleksandar, car Rusije. Carevi nam daju sablju i noževe da se koljemo, kad to njima treba. A kad nama što ustreba, okrenu nam leđa. A šta misliš, gospodaru, šta će Turci činiti kad čuju za te? Krenut će poter. Ali tako će i narod brže krenuti na ustanak. Turaka se ja najmanje bojim. I na šta će sve to izaći? Pa sve i da na dobro krene. Dotle će se mnoga muka podneti i mnoga će kapa ostati pusta. Drugoga puta nema. Sila te okoračila. Pa sad ili savi grbaču i trpi, ili turi glavu u torbu, pudri dušmana. Ginuti se mora. Bez mesa ni svadbe ne bila. Kamo li ustanak? Miloš tako ne misli. Znam je da on zazire od nove bune. On bi teo milom ono što ne može silom. Ko je šta još od Tučina milom dobio? Čini Srbiju silom uzeo i samo će silom i pustiti. Vidi, kume, Turke da bijemo svude i na svakom mestu. Na drumu, po palankama, po selima. A ko? Ko da ih bije? Zove mi Vučića Perišića iz Gruže. On će s Gruženima. Vučić je kod Miloša. Zove mi Milutina Garašanina. I on je sa Milošem. Zove mi kneza Pavla Sretenovića iz Lisovića. On će sa Kosmajicima. I on je kod Miloša. Sedi. Da čujete što piše Simo Sarajlija iz Vidina. Hoće Grci tuđim dželom zid da probiju. Čitaj ono. Ili sever jugu trn u zdravu nogu zabada, tražeći s njim učiniti što odavno želi. Ili da se ne bude dogovorio Karađorđe sa Ipsilantom. Komu je sada? To je vođa grčke heterije, tajnog društva, koje hoće ustanak na Balkanu da diže. Ceo svet pravoslavni od jedareda da pokrene. Čuj, kurče. Ceo svet pravoslavni da pokrene. Ko da je to lasno. I onaj naš crni nesvetnik poverovao. A crn je da crnji ne može biti. I umu je pocrnio. Zar on ne zna šta je ustanak? I kako se ustanak diže? Ko je nama ustanak dizao? Da na ga nisu Grci digli. Šta je crno? Zar mu je vrana mozak popio? Čite dalje. Ili da ne bude se dogovorio Karađorđe sa Ipsilantom u Rusiji opet vratiti se vo svojasi, dejstovati početi. Ili može biti ljuta tuga u neke sardanapalske čokojke u utrobi začudila vlaškom rodu Hrista da mu utare već jedan put davno zaplakanu suzu. Jasno, jasno. Da otare svoju suzu. A Srbiju u suze i lelek da baci. A on crni
Grke da posluša. Grke koji hoće grčki ustanak bez Grka. Na tuđoj zemlji, tuđom krvlju. E, čuj, kurče. Dođu da se oprostimo s nama, Ljubo. Kuda, Popo? Zar da odeš sad, kad si nam najpotrebniji? Čeka me manastir. Manastir će da te sačeka. Trebalo bi da si uz Miloša. Vidiš i sam. Sve se uznemirilo. Kako koja gora o zeleni, sve se uz Joguni. Evo, opet zeleni. Ne znam što ću ovdje. Milošu nemam što pomoći. A i nije sam. Tu su mu knezovi. Nisu mu oni što i ti. Ja sam uzem. Ali kao da i nisam. Deveri mi kut koji za vojskama. Nema on lepe reči ni pogleda među ovom hajdučijom. Ne smeš ga ostaviti sa Benake. Strah me da ćeš mu ustrebati. Pa dobro, svao Ljubo. Ako ti tako kažeš. Kud je Anto? Gospodar, Vujica me šalje. Sedi. Što mu reka, zovi? Kazat ću ti, gospodaru, samo te zaklinjem živim Bogom i svetim Jovanom. Evo te, sveti Jovan. Kazuj šta je? Došao je vožd, gospodaru. Došao, a? Šta kaže Vujica? Da ti prenesem šta je poručio vožda. On bi da se s tobom sastane. Kada? Gde? Tamo gde je tebi zgodno. Pa da činimo kako on kaže. Hvala ti, gospodar. Do neba ti hvala. A ja sam se uplašio. Kakvi mi sve jadi nisu na ovom padali. Što volan? On je svima nama gospodar. Moramo ga slušati. Ajde, počekni ti tu malo, dok ja naredim što treba. Hoću. Bože, hvala ti. A
Silazi. Silazi. A kako vam je sada pod ovom upravom? More, dobro je kako nam je bilo. Kad? Pod voždom? More i posle. Kad ona on uteče u Nemačku, a mi ostadosmo pod Jetagan, Turcima, pomenulo se, ne povratilo se. E da Boga i kneza Miloša. Gdje si ti bio za vreme voždove vojne? Ja. Bio sam kod gospodara Đuše u Smedinu. Pa posle sam kao i sav narod pobegao u Banat. A tamo zlo i naopako. Hladnoća, glad, boleština. Deca umiru. Švaba ne da se zakopaju. Traži da se plati. Posle nas još vrbovaše za nemačku vojnu. Neki za vrbovaše. Obukli ih u mundire. Turili im kape šiljate na glavu. Rođena majka da ih ne prepozna. A crni Đorđe? On. Napatio se. A psili ga. Ucarali tamo, amo. I na kraju ga predali Rusima. Kažu da bi on opet mogao amo doći. Ko? Onda dođe. Ne dao Bog. Zašto, Dragić? Toman smo Leško odanuli. Dušu povratili. A on opet da unese oganj. Pa kad zagusti, da ode. Tebi se smučilo? Ajde u lad, čoveče. Ajde u lad. Pregledio si ke krpa. Ajde. Dragiću, da se on kojim čudom vrati. Bi li njemu narod oprostio? Bi. Kako ne bi? Pa kome bi ako ne bi njemu? Pa zna narod da on je kriv. Da je zbog drugi otišao. Jer nikad carevi ga prevarili. Popovi ga podgovorili, vojvode ga nisu slušali. Da li bi ti poznao crnog Đorđa? Kako ne bi? Koliko sam ja puta s njim, eto, tako ti sad s tebe. Još kad smo ono na juriš uzimali Smederevo, on mene tapše po ramenu. Koje kuda, Dragiću, nećeš ti više Turcima konje da vodiš. Nema Vujice.
Da si nešto na mom mestu naume, šta bi radio? Prvo bih ubio Miloša. Njega? Koje kude pričaš svašta? A zašto bi ga ubio? On je gospodar. Ne mogu biti dva gospodara. Ti bi ubio i Vujicu. Bih. A zašto njega? Jer nije došao kad treba. Koje kude naume, ti bi mogao biti gospodar. Podaj mu ovo. Kome? Anti, Vujičinom pisaru. Ne može. Podaj mu kad ti kaže. Ovo je moja kuća. Nije apsana. Sveti pašo, gospodar Miloš je došao. Koji je broj gospodar? Kome je on gospodar? To on sam sebe tako zove. Šta hoće, neka dođe sutra. On čeka. Neka čeka i treba da čeka. Ima važne glase od Vujice. A? A? Aman za vam, Miroše, zar mi nije ovdje mira ne daš? Moš to upašo. Crni Đorđe je ovdje. A? Gde? U Beogradu? Kod Vujice, u Radovanjskom lugu. Ruski car ga šalje. Sam je došao. Ako ga car šalje, neka odmah meni dođe da razgovaramo. Ako li ne htedne doći, ja ću staviti vojsku u pripravnost i narediti da se pokrenu trupe iz Rumelije. Batali, pašo, najbolje da se u ovo ne mešaš. Crni je moja briga, ne tvoja. To su srpska posla. Knez, dolazim! Sedite, braću. Odavno se naše stare vojvode spremaju, amo da dođu
i vlast da preuzmu. Vi najbolje znate koliko nas je krvi stala njihova vlada. Kad se godine 13. razbežali po svetu, mi smo drugim putem udarili. Nismo se s Turcima samo nadžakom borili. Prošenijem i pogodbama mnogo smo posla obavili. A još više započeli. A oni tamo, po belom svetu, smucajući se, opadaju nas i ruže. Kažu da smo kukavice. Mene turskom slugeranjom zovu. Ja jesam sluga. Ne poričem. Ali čiji sluga? Kome ja služim? Turcima ili svome rodu? Istina je da sam ljubio Skute Huršidu i Sulejman Paši. I da ih ljubim ovoj sadašnjoj drtini Marašlji. Ali zašto ja to činim? Za koga? Za čije dobro? Ja sam 4. marta ove godine poslao prošenje caru Aleksandru u Peterburg da se kod Porte zauzme za našu stvar. Ivane, čitaj. O samodržavni naš carju i pokrovitelju naroda srpskago. Ne lišite nas i dijete i naših vašego pokrova. A oni, naši emigranti u Rusiji, umjesto da podupru naše prošenje, oni nas psuju i ruži. Jovane, čitaj der ono što je gospodar Petar Dobrinjac iz Kišenje opisao. Javljam vam da oni razoritelji otečestva i bivši mučitelji naroda svojego, oce tamo do... Njima je od carskih činovnika naređeno da se uzdržavaju od svojih podviga, koji bi razlog novom turskom zulumu mogli biti. Ali oni ne slušaju ni cara. Njima je lasno da zakuvaju, ko što im je lasno da uteknu kad zaguzdi. Tako je, gospodar. Sad ono o Crnom Đorđu. Dakle, čuvajte sebe u napredak. I nemojte misliti da on ljubi svojega naroda ili da je promenio svoju pamet. On je kurjak bio i kurjak će ostati. Znamo mi sve to, gospodaru. Pa rašto nam o tome govoriš? Crni Đorđe je došao. Ja, braćo, ništa nisam hteo sam da činim. Sudbinu naroda na svoje pleće neću da navalim. Eto vam. Vi odlučite. A zašto je došao? Zašto bi on mogao doći? Bunu da diže. Zašto je on drugo? Sada je on voza grčke heterije. Oni su ga postavili za vođu ustanka svega pravoslavlja na Balkanu. Eto, sad ste čuli. Pa ako hoćete, vi stanite u zemlji. I ja ću s vama. Ja nikad nisam bežao. Kao on što je. Svu sam vatru progutao. I gutaću je još te ako treba.
Ako niste za ovo kako smo do sada činili, onda hajde da opet sve gurnemo u vatru. Nek nestane ludih Srba! Nek nema Srbije! On može bez nje! Sad ima Grke da im bude vojvoda. Ako je došao sa odobrenjem ruskog dvora, onda da mu poručimo neka pravo k nama dođe. Pa ćemo svi stati pod njegov barjak. Ako li je pak došao kao hajduk, onda... Da je volja ruskog dvora da se on u Srbiju vrati. Zašto bi to Rusi od mene krili? Zar je nesen rode pao s kruške? Pa da ga šalje amo sad kad je Rusiji do mira s Turcima najviše stalo. Šta mi o tome da kažem? To je na tebi, gospodar. Na meni? Ves, pa posle kažete Miloš despot, ubilac, voli vlast, neće nikog ispred sebe. Gospodaru, najbolje je da ti samo tome odlučiš. Najhrabriji si, najpametniji. Najviše si učinio za narod. Ja sam odlučio da vi odlučite. Znači, odlučili ste. Šta ste odlučili? Ono što i ti, gospodar. A šta to? Da se ubije. Jeste li dobro razmislili ili ste preko kolena prelomili? Nema druge. Greota bi bila pustiti ga Turcima u šake, da mu se oni svete i sile. E pa teško je to, braće, učiniti. Ubiti čoveka. Junaka, od sebe boljeg. Nema nam druge. Nema nam. Dobro. Kad vi tako hoćete, neka bude po vašem. Ja nemam prava protiviti se vašoj volji. Kažu, imam pravo. Ko je meni dao to pravo? Ko? Jer onaj buljuk uplašeni podlaca koji bi koliko sutra moju glavu iskao. To nije pravo. To je dužnost.
To se nikad ne daje. To se uzima. Jedan zapoveda, drugi slušaju, tako je od Boga ostalo. Ne mogu biti dva gospodara. Milos, otac Melentije te traži. Šta vas? Kaži mu da sam u postavu. Što si se ti tako uzmučio, gospodaru? Ovo ide na njinu dušu. Tako je skupština odlučila. Koja skupština? Otkud nama skupština? Zar je ono skupština? Svi se upinju samo u moje volje da ugode. Kažeš, na njinu dušu. Išlo bi kad bi oni imali duše. Sve ja njih poznajem, Amidža. Nikom ne vjerujem. Nikom. Znaš li kome bih verovao? Njemu. Crnom Đorđu. Njemu bih jedino verovao. Ne razumem te, gospodine. Ti mi ne možeš razumjeti. Ali on bi me razumeo. On jedini. Došao, Tomo. Bolje te našao, gospodar Vujce. Što hoće skupština? A što baš ja? A ti si ga dovo? A ako neće? Onda poturi svoju glavu. Ja odavde bez glave ne idem. Pazi šta govoriš, Vučiću. Ja sam vojvoda, a ne glavose kao ti. Što Miloš ne pusti Turke? Da su mogli, Turci bi to odavno učinili. Sramota. Sramota, to. Sramota, igre. A da ga sklonimo nekdo. U Crnu Goru. Ima i ovdje dosta gore, ne treba ti. Ni Crnje, ni gore.
Ja sam, kume, ja sam. Zaboga, kume, gdje si mi sad? Čekao sam u palanci. Poruku od Miloša. Što će s tobom ovolika te vabije? Zoran će mu krenuti kroz Šumadiju. Oni će već da te prate. Nek vidi naroda, nisi sam. Hvala ti Bože. Dosta sam i čanu i u ovom grmu. Mora da mi je da se dohvatim rudnika i vidim 52. oko sebe. Ne bi se nikog bojao osim Boga. Elem, šta kaže Miloš? A još ne znam kum. Anta Protić nikako da se vrati iz Beograda. Ali svejedno, mi sutra krećemo, pa što Bog da. Poručio sam Dikiću iz Banje i Krstoviću iz Bukovika da okupe svoj i da nas sačekaju. Kume, znam u pedalj mjesto dakle ću vidjeti moju Topolu. Otkad je nisam vidio. Zove momke kume da se oni prihvate. Neka ih zlu, ne trebalo. Ne daj Bože da banu Turci. A kakvi Turci? Kad su Turci s šumom išli kroz Srbiju? I tako kažem ti, Miloš se ne javlja. Tako. Ja i ovako od njega ništa ne tražim. A on, ako bi poradio šta protiv mene, to može biti samo njemu na sramotu. Tako je, gospodar. Batalite to, gospodaru. U Srbiji sada nema gospodara. Miloša zovu gospodaru. A on se klanja beogradskom paši i ljubi mu skute. Koji je to gospodar? Marašlija sebe zove gospodarom, a bez Miloša ne može ni da mrdne, ni da prdne. Tak je to gospodar. Vi mene zovete gospodaru. Ja se vučem od grma do grma. Javljam se samo kada zađe sunce. A jesam ja gospodar. Ne mogu. Stegu me nešto u grlu. To se ti je Vlaša smucaš ovdje. Bog s tobom, vrate, kod bi ja od svoga trla. Sikter mora da te više ne vidim.
Ko je doba na umu? Prošla ponoć. Vujče! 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 Thank you.
ipak ima još. Gledaj posle i deci. Što mi ne kažeš? Kaže, vidi. Ja sam kod deci stala. Idi ti, deci. Thank you.
Thank you.
Thank you.